Ekipe zimske službe javno komunalnog preduzeća Komunalac Vrbas povoljne vremenske uslove ovih dana koriste za sanac udarnih rupa koje su se otvorile tokom zime na kolovozima u Vrbasu. Radovi se obavljaju ulicama koje po ugovoru sa opštinom Vrbas pripadaju vrbaskim putarima. Ovaj posao se radi u okviru zimske službe privremeno u cilju bezbednosti učesnika u saobraćaju, dok tokom aprila ne počne da se radi vrućom asfaltnom masom. Radimo uh krpljenje udarnih rupa koje su otvorile u toku zimske službe hladnom asfaltnom masom, to je da znaju ljudi samo privremeno, dok ne počne vruća asfaltna masa se radi, to bi trebalo negde u aprilu da počne. Radimo sve ulice koje pripadaju nama po ugovoru s opštinom Vrbasom, to je znači sve u okviru zimske službe. Ovi putevi što vode prema selima, to je pripada sve bačka putu i oni bi trebali da krpe njihove rupe, što ne rade, naravno, koji mi redovno, a, apelujem na građane da pripaze, ovaj ljudi su na terenu, a, saobraćaj je malo usporen gde se radi, nadam se da će u toku dana biti završena ove glavne ulice što radimo, pa ćemo preći u ove sporedne ulici i malo ponasljenim mestima da vidimo ako ima negde koja rupa da se zakrpi privremeno dok ne počnemo da radimo sa pravom masom. Mi smo predvideli ove godine 12 tona mase hladne da se ugradi, već je 7 ugrađeno, još 5 treba da se ugradi, to će ovih dana da bude gotovo. Iako se tokom ove nedelje očekuje lepo vreme, treba pripaziti na jutarnje mrazeve, upozoravaju i zimske službe. Inače zimska služba se završava 15. marta, a od tog datuma putari Vrbaskog komunalca nastavljaju da rade druge poslove po ugovoru sa opštinom Vrbas.